Mihajlo, dani prolaze, ja bih rekao da ide sve bolje što se tiče i atmosfere i rada i evo stigao i Lazar Luković, tako da pretpostavljam da sad imaš kompletnu vojsku za rad. Naravno, da, sad smo konkurentniji nego što smo bili prošle nedelje. Došao je Lazar Luković, momak iz Čačka, igrao je poslednje godine u Radničkom Kragujevca, posjeduje određene kvalitete koji i tekako je na nekim stvarima treba i tekako da se radi, ali vreme je pred njim i pred nama. Sutra ćemo da odigramo jednu, po meni, prvu ozbiljnu proveru protiv ekipe Slog iz Kraljeva koji je učesnik, koji je član prve lige, tako da ćemo se oprobamo protiv ekipe koja je u rangu iznad nas. Ja bih se na tu utakmicu vratio malo kasnije. Ono protiv Zdravlja je delovalo ne samo rezultatski, već s obzirom da znamo u koje fazi sve to, bilo je veoma dobro, videli smo ove nove momke koji deluju dobro, tako da sve to je na neki način pravi dobru atmosferu pred ono što će uslediti. Jeste, lepo ste primetili, ali morate da znate da smo mi pre te utakmice odradili svega dva treninga u tom punom sastavu, da. To se videlo i... Imam i to na umu, znam i to. Da, to se videlo baš i u napadu gde smo i tekako bili asinhronizovani, ali dobro, to je vreme, potrebno je vreme, potrebno su dovoljno još treninga, evo sad se borimo kod tih termina i nadam se da sa jednim dobrim treningom i sa njihovim dobrim odnosom prema treningu će sve to biti mnogo bolje. Počeo si pa da nastavimo, Slog iz Kraljeva je ozbiljan rival, tvoja vojska još uvijek nije spremna da puca iz svih oružja s obzirom da je Luković sada došao, da su neki malo roviti povređeni, ali uživat ćemo dva dana u košarci. Tako, ekipa koju predvodi Zoran Petrović, prošlogodišnji trener, dobar trener, tako da i ekipa je sigurno dobra, ja nemam informacije o njima. Mislim da će biti pravi test, da vidimo gde smo trenutno nalazimo i koliko treba da radimo. Ali to je i značaj tih trening utakmica, opet vam kažem da nije bitan rezultat, bitno je da uvežbamo neke sisteme i da jednostavno dočekamo i spremno dočekamo prvenstvo. Inače danas je izašao i raspored. To mi je sledeće pitanje. Tako je. Vidi se da si sin novinara. Dakle, izašao je raspored, kako si ga prokomentarisao? Kad si prvi put pročitao, šta si rekao? Pa dobro, dobro, igrano Smederevska Palanka, to je dobro. Da. Postepeno nam idu ekipe. Prva utakmica je ovde. Tako, prvu utakmicu gostujem u Smederevskoj Palanci. U Smederevskoj Palanci, da. To je novi član prve lige, prve B lige, ali da vam kažem iskreno, videli ste i na svetskom prvenstvu, tako i Srbi svi igraju košarku. Da. Svi su dobri. I svi rade i svi se spremaju i niko neće doći i niti će nam dozvoliti da tamo uzmemo neke bodove, tako da ne mogu ništa da isprognoziram, nemam informacije, potrudit ćemo se da u narednom periodu napravimo neke informacije vezano za njih, tako da je dobro da igramo sa njima, nakon toga kući igramo sa Kolubarom. Treće kolo gostujemo u Napretku iz Aleksinca, komšijski derbi, i četvrto kolo nam dolazi Meridijana, prošlogodišnji član prve lige. I nešto što direktno nije naše ovde košarkaško, naše kluba, ali je košarka, svi uživamo kad je u pitanju svetsko prvenstvo i pretpostavljam da vam i to šalje energiju da dobro radite. I tekako, znate kako, obično reprezentacija je ta koja popularizuje sport u Srbiji, kad Novak Đoković osvaja medalje, svi igraju tenis, tako je bilo i sa košarkom još kad sam ja bio mali. Jedan od razloga što sam ja počeo da igram košarku je bila reprezentacija i naša dominacija tih godina, tako da mi je drago što se to polako vraćamo na kartu sveta posle toliko godina, posle, slobodno rečeno, nekih 12 godina smo bili u zaboravu, evo, pokazao i Saša Đorđević i igrači da na njih možemo ozbiljno računati. Mihajlo, nekaj sam srećan, košarka. Hvala.